Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Dobro jutro Srbijo, dobro jutro svim našim dragim gledaocima. Ova koša se boji da nešto ne pogreši, ja ne znam. Ne, ja neću da pogrešim, ja znam sve. Ja ne znam kako to do sada niste shvatili, Mariću, nego ja reži sufliram da je naš dragi gost... Svi su u strahu da ne pogrešiš nešto. Nebojša Obrknežev bez... Da li ćeš da pogodiš goste uopšte? Korša, jesi ti pri sebi? Mariću, dobro jutro. Kako ste? Dobro. Vidim, raspoloženi ste od ranog jutra, što mi je veliko zadovoljstvo. Ovi gosti sa čudnim prezimenima moramo da vodimo računa da ne dođe do greške. Nemoj gospodin da Obrk im dodaješ nijedno slovo, ni ja oduzimam. Da, samo isključivo oduzimanje. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Koliko puta su vam rekli pogrešno prezime? Pa, nebrojeno. Bukvalno svi greši. Jesam, da je gospodin Obrknežev. Ali to, kad kažete Obrknežev, to ima nešto kao... Evo, bioš ima jedno eminento... Da, da, kao nad knez, otprilike, tako nešto. Čekaj, ti si sad bio u nekoj eminentoj emisiji, gledam da je voditeljka pogodila. Počeli smo sa tom temom. Čekaj, ona je zvala nekog drugog, pa se pojavio ti. Čekaj, o čemu se radi? Nije zvala drugog, pa se... Čekaj, ona je zvala njega, pojavio se ti. Čekaj. Dobro, kapelan, gospodin kapelan. Ajde, tu je teže malo pogrešiti da nije kapetan, možda vas i tako nekad. Iskreno da vam kažem, ja razumem to. Kapelan je to iz crkve. Zato što moja baka dan danas ne može da skonta da se ja prezivam Korša. Kao Đakon, kao... Pozdrav za Bakrinu. Kao Đakon je, tako. Jeste. Marić, to svi znaju, tu ne mora da se predstavlja, tako da, dobro jutro i dobrodošli. Kako ste? Korša, naravno, ne zna ni ko je, ni šta je. Ne, to ne znam ni ja, a voli neko drugi. Ali Marić, tu nemamo problema. E, dobro. Nedelja za nama, vidjeli smo uznemirujuće informacije i situacije koje su se događale i tokom vikenda na Kosovu i Metohiji. Slušali smo i predsjednika Aleksandra Vučića koji se obratio naciji sa najtačnijim informacijama i u molbi negde da se vrlo precizno izveštava o ovoj temi koja je zaista i osjetljiva. Takve su danas i naslovne strane. Uzbuna u NATO, Kurti van kontrole, nečuvena... Ovo je iznenađujuće, kada je spremali nam novi račak da po svaku cenu hoće Srbe da uvuku u sukob s NATO-om kao što su uz pomoć Vilhelma Volkera i Evropske posmatračke misije isprovocirali NATO bombardovanje. Vilhelm Volker je dole sad kao savjetnik Kurtija. On ima tim saradnika. Ljudi misle da je on van kontrole, da on teško ga obuzdati, da ne zna šta radi. Međutim, tu su profesori i sa Cambridgea, i sa Oxforda, i Amerike, i sa Harvarda, i penzionisane diplomate. Oni vode svi akciju i bukvalno pokušavaju da isprovociraju neki sukob, da dok se ne završi rat u Ukrajini, da se obračunaju s Vučićem, da se obračunaju sa Srbijom i ovi sukobi imaju neku logiku. Ali, pazite Mariću, ako ste tako rekli da su silni ti profesori zapravo savjetnici Kurtija, onda moramo da kažemo da je fantastično... Ne, mi mislimo da je on lud, ali to ludilo ima neki sistem. Ali je fantastična situacija kako zapravo onda Srbi zapravo reaguju na prostoru Kosmeta za sve te provokacije. Dakle, nikada nije došlo do neke ogromne pobune ili da se prebaci lopta. Ranije su Srbi upadali u te zamke. Apsolutno. I u vreme rata u Hrvatskoj, Balvan revoluciji, i u rata u Bosni, i na početku sukoba, pobune OVK praktično. Prvi put i vlast u Beogradu i Srbi na terenu su uzdržani. I čak i trpe nešto jer znaju da eskalacija sukoba bi bila apsolutna tragedija. Naravno, jer je Beograd taj koji također imao izjave, odnosno svaku konferenciju, ako pratite predsjednika Aleksandra Vučića, dakle, govori se na uzdržanost, na smirivanje tenzija i da ne bude ni jedna ishitrena reakcija od strane srpskog stanovništva. Kako jednostavno, bukvalno ne bi upali u tu zamku koju generalno Kurti i želi. I kroz to naše, kako da kažem, nenasedanje na njihove provokacije, dakle, i Zapad se koliko toliko u posljednje vreme
morao prosto uveriti u to da strana koja je tamo izaziva sukobe jeste Kurtijev režim i sam Kurti. I vidimo u posljednje vrijeme što se dešava, sad je ovo već postala neka kulminacija. Poručuje Zapadu da smiri svoje čedo, da ga ne smirimo mi. Evo, deklaracija za Vidovdan. Srpska zajednica Severa priprema odluku Srbija i Kosmeta rešili da sami naprave korak ka slobodi. Vučić je rekao želi... na Vidovdan će Srbi preuzeti korake za slobodu. Evo, Vučić, Kurti želi rat po svaku cenu. I kakav je tu dijalog moguć? To je ono što je suština zapravo svih ovih događaja. Uopšte, da li će biti razgovora u Briselu? Nismo razumeli, ni Kurtija juče, potpredsjednik Vučić je rekao da dok se Srbi ne puste iz zatvora, međunarodna zajednica traže da se ovi kosovski policajci koji su prešli na teritoriju Srbije s mesta puste. Predsjednik Vučić traži da se puste Srbi koji su bez ikakvog razloga uhapšeni, optuženi za najrazličitije stvari. Naravno, pa dok postoji ovakva retorika od strane prištinskog režima i od strane Aljbina Kurtija, mislim da nema nikakve svrhe razgovarati. Mislim da je bitno da pomenemo... Pa ne, predsjednik Vučić rekao da će on doneti odluku 24 sata ranije. Tako je, taktički, da li će se pojaviti na tim tehničkim pregovorima ili neće. Da vidimo šta će biti, vode se razgovori, međunarodna aktivnost je sa svih strana na vrhuncu, razgovara telefonom, dolaze posrednici. Naravno, vidite, ja sam teo da podsjetim na situaciju od pre par meseci kada je prvi put petorka bila u Beogradu i kada su nama ispostavili sve te uslove i kada su krenuli ovi svi pritisci na Srbiju. Koliko je bilo važno sve to što je državno rukovodstvo Srbije radilo ovih svih meseci. Koliko je bilo važno što smo se mi pojavljivali i na tim svim sastancima, što smo sedali za tim stolom, što smo pokazali da smo mi strana koja je za pregovore, koja je pružila ruku Albancima, koja je za mir, koja je za međusobnu saradnju Srba i Albanaca. Znači da smo napravili samo jedan pogrešan korak. U celom tom procesu prethodnih par meseci mi bi bili označeni kao strana koja je kriva, kao strana koja koči, sad bi bili pod nekim sankcijama, da ne kažem, ne daj Bože, da bi bili u još nekoj gore situaciji. Znači, jako je bilo važno to što je predsjednik je to osjetio. Znači, on je znao šta će na kraju biti. On je znao da Kurti neće isporučiti zajednicu srpskih opština, znao je da će sve da stane čak na tome. Čak je na to pristao na Ohridu, u Briselu, a onda kad su organizovane demonstracije, kad su mu pretili molotovljenim koktelima, kad su rekli pošao je po nezavisnost Kosova i srpskog priznanja, vratio se zajedno srpske opštine, potpuno je promenio. Naravno, politiku, pa on je došao... Onda su krenuli pritisci na Srbiju. Evo sada se držimo neke hronologije. Posle neuspeha ovih posljednjih razgovora u Briselu, sutradan se pojavio tekst u New York Timesu koji je pisan u decembru. Posle dva dana su se pojavile demonstracije u Beogradu. Progoni Srba na Kosovu, hapšenja. Znači, sve je sinhronizovano. Ako sve je sinhronizovano, da vi ne znate šta da radite, niste krivi, niste povukli jedan pogrešan posao. Mi kažemo, kaže Srbi, veruju teorije zavere. Nije ovo slučaj. Nije to teorije zavere, to je njegova politika. Znači, on je u jako teškoj situaciji. Ja sam znao da mi smo odavde, naše državno rukovodstvo je na to upozoravalo, da je on u situaciji, on je došao čovek na vlast tamo sa pričom da nikada neće ispuniti zajednicu srpskih opština. I on je rekao, ako ja pristane zajednicu srpskih opština, uzmite molotovlje, koktel, ne treba me smenjujete, gađajte me, zapalite mi kuću. Zato je njegov bivši zamenik rekao, idem da mu zapalim kuću. Tako je, tako je. Svaki njegov postupak je ukazivao na to da on nije za saradnju, da on nije za razgovore, da on nije za bilo kakav i saradnje sa Srbima. On samo želi da vidi neke nove izbjegličke kolone, neki pogrom, da očisti taj prostor od Srba i da može jedno da vlada. Srba nema. Tako. Da se prebrišu svi taj. Sjetite se kad je krenula inicijativa Otvoreni Balkan. Znači, on je organizovao proteste, on je bio taj koji je kritikovao Edija Ramu, on je bio taj koji je u Tirani organizovao proteste protiv inicijativa Otvoreni Balkan, iako je to u interesu Albanaca. Tako je. Pazi, imate nešto što je u interesu Albanaca. Pa nije Rama lud da radi nešto u interesu Srbije, da to nije u interesu Albanaca. Iako u ovoj fazi
Otvoreni Balkan ostvaruje albanske nacionalne interese, pa, srpske, naravno. I bi interes bio otvoren da se uključi i Sarajevo, Podgorica, da ali se... Ali imamo neke naznake da će i Crna Gora, jel da? Pa evo, vidimo sad to. Interes je zapravo svih, da to bude. Ali ja verujem da će prevladati i razum i u Sarajevu, to je njihovom interesu. Tako je, pa evo, Srbija pravi dva kraka puta ko Sarajevo, oni kažu šta će nam put ka Srbiji. Ne, suština i ove politike jeste da se integriše bukvalno ovaj zapadni Balkan, odnosno generalno balkanske zemlje. To je jedino rješenje da se ukinu granice, a ne da se ratuje oko granice. Pa naravno, mislim... Hajmo da poslušamo upravo i predsjednika na način na koji govori upravo o dijalogu i da li je potencijalno mogući tehnički razgovor ili kako ostvariti dijalog u ovom trenutku kada znamo koga imamo sa druge strane. A to naravno ne moram govorim da je to kršenje CEFTA i svih mogućih sporazuma, ali šta tu njih briga? Niko se nije potresao. Besmisleno je da o bilo čemu razgovaramo dok lažni gradonačelnici ne podnesu ostavke i ne povuku se sa severa i dok se ne povuku specijalne kosovske policijske snage iz tih opština. Kada se to bude rešilo, onda će razgovor imati smisla. Da li ćemo tehnički da se pojavimo na nekom dijalogu ili ne, o tome ću da odlučim i obavestit ću vas 24 sata ranije. Suštinski, od ta posla nema ništa. A tehnički, to je pitanje naše taktike. I ničeg više. Ali ovaj besmisao da nas uvijek dovedu do svršenog čina, da im puste još 5 koraka, a onda da kažu pa sad će onda se povuče 2 koraka, da ta 3 koraka budu konvalidirana iz neprava u pravo, e u tome da učestvujemo zajedno sa vama ne pada nam na pamet. Možete to da radite svi zajedno kao okupacione snage, ali nemojte nas da terate da u tome učestvujemo. I da se saglašavamo sa svim tim. O čemu imam da sedim sa čovjekom koji prebija ljude samo zato što zna da se suprotstavlja u njegovom režimu i koji drži u zatvorima i pritvorima? Vi znate da neki ljudi koji su uhapsili u Štrpcu, dvojicu njih, drže u pritvoru već godinu i po dana skoro. Tako? Godinu i po dana. Godinu i po dana ih drže u pritvoru. Ste vi čuli za to? Nikog ljudi nisu ubili. Nikog ranili nisu. Nešto Brezovica kao. Korupcija. Godinu i po dana u pritvoru. Pa vas odvedu u kazamat u Podujevu i baš ih briga. Ali ima monitoring Eulexa. E, prekinite sa tim neslanim šalama. Prekinite sa tim neslanim šalama. I prekinite više da mi, ako možete da ne govorite, da govorim. Ako ste već došli ovde, imate pravo da čujete, prekinite dok ja govorim. Ja imam neprospavanu noć i 10 razgovora, ne vi. Niti znate čime se preti Srbiji, niti znate kakve druge probleme imamo. Zato vas za malo poštovanja molim. Dakle, što se naših odluka tiče, donosit ćemo ih sami, nećemo se konsultovati ni sa kim, jedino ćemo poštovati ono što sam obećao komandantu Rastući, koji je bio korektan čovjek, što sam obećao i Jensu Stoltenbergu, prema bilo kome drugom nikakvih obaveza nemamo. Što se tiče dijaloga, potpuno je besmislen, kad budu naučili nekoga da razgovara, a ne da nam soli pamet i ne da nas svaki dan suočava sa novom provokacijom, sa novim trikom i sa novim stanjem na terenu koje bismo mi morali da prihvatimo, kada se to budu naučili, onda ćemo da razgovaramo. A do tada nek oni razgovaraju. Imaju o čemu da razgovaraju. Imaju monitoringa koliko hoće. Imaju slučajeve i Slađana Trajkovića i Zlatka Arsića. Zlatko Arsić je optužen za ratne zločine. Čovjek nije bio ni vojnik, ni policajac, ništa. A ne, te moraju da mu otmu malo imovina i ne znam ni ja šta sve, pa evo ga, ratni zločin. Trajković, svi Albanci kažu da nije nikakav zločin počinio. Šta ih briga? Tim gore po porodicu Trajkovića. Zamerio se nekome. Evo, videli smo predsjednika Vučića. Praktično, međunarodna zajednica traži da se
policajci puste iz zatvora, a da se Srbi ne pušte iz zatvora. I predsjednik Vučić je video tu logiku i ne pristaje na takve nagodbe. Ali suština svega jeste taj besmisao. Besmisao da mi mislimo da međunarodna zajednica u ovom momentu zapravo se brine kako ta eskalacija prosto ide u nekom pravcu na prostoru Kosova i Metohije. Dakle, nemojmo zaboraviti dakle, situaciju od novembra meseca, kada Srbi napuštaju institucije do onih sramnih izbora gdje oni podržavaju tih 3,49% izašlih i onda dolazimo do ove situacije. S druge strane, to što predsjednik Aleksandar Vučić na svakoj konferenciji pominje te ljude koji su, Srbe koji su uhapšeni, dakle, mnogo meseci unazad, eto, bukvalno vidjeli smo i godinu i po dana da su neki uhapšeni i da ne zna se ni zašto su uhapšeni, to je bitno. Zašto? Ponavljanje, dakle, ispaštanje ljudi na prostoru Kosova i Metohije, em da se ne zaboravaju, em da se podsjeća međunarodna zajednica i kompletna javnost, da mi nismo u nekim teorijama zaverama, jednostavno da Srbi su ti koji trpe nasilje, da kada se recimo desila je ova situacija kada su trojica ovih kosovskih takozvanih kosovskih policajaca uhapšena na prostoru centralne Srbije, dakle bezuslovno puštanje. I onda kada vi imate situaciju da se non stop spominje hapšenje Srba i da se na tome ništa ne reaguje, da međunarodna zajednica ćuti, da vršimo toliko, odnosno praćenje situacije, što nama generalno ništa ne znači, nama znači da dođe do neke pravde, a pravda znači zapravo sloboda za taj narod koji jeste i hapšen. I dobro je što se uvijek spominju ti incidenti koji su se vršili na srpskim stanovništvom. Zašto? Da jednostavno u tom našem monitoringu praćenja situacije na Kosovu i Metohiji, dakle da mi i svetska javnost prosto vide u kom pravcu je išlo sve ove vreme mesecima unazad situacije, da dođemo do ovakvog stanja kako je sada na Kosovu i Metohiji. Ne pričamo samo o slobodi za one koji su uhapšeni na pravdi Boga i koji su trenutno još uvek u pritvoru. Mi zapravo govorimo zaista o slobodi življenja na prostoru Kosova i Metohije za svakog Srbina. Mi imamo situaciju koja je potpuno nerealna i ne možemo da verujemo reakcije 15-godišnjeg dečaka i 17-godišnju devojčicu je neko brutalno izmaltretirao kao da su oni najveći teroristi. Dakle, sa raznim opravdanjima što su još šokantnije bilo što je predsjednik juče izneo zato što su nosili kacige i kape. Pritom su deca vozila kvad. Dakle, najneophodnije da se na trotinetu ko se vozi da nosi kacigu i biciklu, kamoli tako nešto. I dakle, taj događaj govori zapravo, to je zaista slika trenutne situacije slobode življenja na Kosovu. Naravno, i nemoj zaboravimo recimo selo Ugljare. Dakle, imali smo situaciju da su se pojavili natpisi UČK i nakon 3 dana smo imali romsku decu koja su bila također ugrožena od strane Albanaca. Dakle, kada vama se pojave neki natpisi učekavalj, da je logično da međunarodna zajednica u tom nekom smislu barem pojača neku tu sigurnost i bezbednost u tom selu. Ovo što se desilo juče, dakle, to je izuzetno strašno. I to je ono, to je zapravo slika šta Srbi sve doživljavaju na prostoru Kosova i Metohije. I imamo jednu stranu koja tvrdi kako je sve uređeno po propisima, a s druge strane imamo izjave dece, njihove majke, doktora, vrlo relevantni dokazi šta se njima dogodilo. Evo, ako se slažete, možemo i poslušamo izjavu majke dece koje su pretrpele zaista jedno ozbiljno nasilje bespotrebno od strane takozvane kosovske policije. Ja sam juče bila ovdje u gradu i vodila sam sina na trening, ovog najmlađeg. I onda me je pozvao ovaj stari sin i rekao mi je, mama, zaustavili su nas, kaže, i rekli su nam da mora neko da dođe i da nas uzme. I ja sam, mi idemo gore, tu imamo i selo, i ja sam rekao, evo, sad ću da krenem. Onda sam ga pozvala, mislila sam da traže lične karte. I onda sam ga pozvala i zvala, meni se deca inače uvijek jave na prvu. I on mi se ne javlja, ni on, ni jedan, ni na drugi broj, zovem. Ne, niko se ne javlja. I ja sam mu kapirala, rekao, možda su im uzeli telefon ili nešto slično, ali šta, to su deca. I ja sam uzela lične kartu, otišla sam gore, kad sam stigla ja gore, ispred mene je bilo blindirano vozilo. I pogledala sam levo. Tu je bila ćerka na jednoj livadi Bosna, poplakana, cijela raščeputana. I oni su meni rekli kao, stani, ja sam tela kolima da dođem i stao sam do tog blindiranog vozila.
I onda sam pogledala nju, trčala ka njoj, oni mi rekli ne može, ne može. Oni su držali ovako pušku, nju dvojica su stajali sa njim. Ja sam to pokušala da je smirim. Smiri se, Daro, smiri se, Daro. Međutim, ja nju nikako nisam mogla da smirim. I oni su rekli, mama, oni će nas dobiju. Ja sam rekla, vas ne sme niko da dira. Kaže, mama, već su prebili Kića. I ja se okrećem ovako dole i pored blindiranog vozila stoji naš kvat. I on čuči i drži ruke ovako gore. I ja kad sam videla njega, on je počeo. Mama, vodi nas odavde, vodi nas bilo gde, samo da ne budemo ovde. I ja nisam mogla, ovako se okrećem kad Dari gledam i ona ovako ga samo kao legla. Ja brže gore kod nje, nemam sa čim da je. Ja sam uzela neku duksericu, majicu, ne znam, i ovako sam pokušavala da je doprem vazduh do nje. U tom momentu sam im tražila vodu. Oni su me gurali da ne smem da priđem kod nje. Ja sam tražila vodu i jedin je pričao srpski, rekao mi je evo ti voda. Ja i on smo je zajedno polivali ovako vodom, bacili vodu na nju. Kad se ona smirila, kad smo je podigli, ja i on smo je odveli, stavili smo kod mene u kola. Posle toga, ja se vraćam kod Kristijana. I ja sam videla da on ima ovde ovako crvenilo i tupo, da mu ovo skroz ljubiš. I ja mu kažem, sine, nemoj da se plašiš, mama, kako da se ne plašim. Tebe najviše pogodilo što mi je rekao. Mama, da ti nisi došla, ja ne bi decu imao. Evo, videli smo potresne scene. Znamo kad su bile barikade, da su se Srbi povukli iz barikada, jer je međunarodna zajednica garantovala da će svi Srbi tada biti pušteni iz zatvora. Bilo ih je nekoliko. U međuvremenu niko ne zna ni koliko je uhapšeno novih Srba optuženih za najčudovišnije stvari. Evo vidimo, sad su krenuli na decu. Ovo je strašna scena, mislim da... Oni hoće da učine Srbima nesnošljiv život, da, tako, da, Srbi sami da se sami povuku, da, oni sami ne mora da izvode vojno oluju, nego Srbi da se sami... Tako, tako, vi kad vidite ovo, znači, čemu ovo vodi? Kakav je to život tamo? Čemu su ljudi ti izloženi tamo svakodnevno? Šta je suština? Dokle da čekaju da se nešto promeni? Znači, međunarodna zajednica mora da reaguje. Šta je uradila međunarodna zajednica? Dosta je više tih njihovih dvostrukih aršina. Obe strane imamo... poziva na uzdržavanje. Tako je, uvek. Ovo je oličenje evropske demokratije 21. veka koje jednostavno sve ovo što se dešava, ovakvi prizori da se dopuštaju i da se staje na stranu onih koji zapravo stvaraju ovakve slike. To je prosto nama, evo, mladim osobama, prosto nezamislivo da se dešava u Evropi i da međunarodna zajednica bukvalno je toliko slepa da u stvari ne slepa, nego prosto ona vidi, ali ne želi ništa da konkretno učini na samome terenu. Jer ovakve slike se dešavaju već godinama unazad i ovo je jezivo i gledati i slušati tu majku što se tiče njene dece. Ali koliko je samo takvih dece prosto bilo u prošlim mjesecima. I vrlo verovatno svakodnevna vrsta torture, psihičkog zastrašivanja. Čak i da je tačna izjava, da uzmem u obzir, da kažu svi su bili sumnjivi koji su nosili kacige i kape. Pa dobro, da li su videli da su ovo deca nakon toga? Čemu ovo šamaranje, čemu maltretiranje, čemu... Čekaj, oni su opasni teroristi s maskama. Majka ne smije da im priđe, da kažu ne smije da... Da svi drugi vide šta može da im se desi. I da vide da nisu dobrodošli. Da vide da tu za njih nema života dok je taj režim na vlasti. Sad ako Evropska unija to dozvoljava, ako je to demokratija, ako je to 21. vek, ljudske slobode, prava, pa na što to liči? Znači to su njihove dvostruke aršine, to je više dosta njihovog tog licemere. Sad oni apeluju da mi pustimo specijalce koji su ušli u našu teritoriju, ne znam, kilometar i po, i upoređuju sa ovim događajima na Kosovu, da oni hapse nedužne ljude. Znači, ni zbog čega. Oni to upoređuju. Onda upoređuju ove izbore gdje je izašlo manje od 4%
4% birača, kažu to je legalno i legitimno, a nama na našim izborima 2020. kada je deo opozicije bojkotovo, kažu da ne, se to oni nije smesta. Demokratija, to nije legalno, to nije legitimno. Da se oni mi smo smesta, ovo sve prošli 90. godina evo, više puta. A Kurti se nadovezuje na to, kada činimo sve da se policajci oslobode, postiđe i šef kancelarije za vezu u Beogradu, činimo sve da budu pušteni što pre, netaknuti, a s druge strane još jednom pozivom međunarodne fakte da osude agresiju Srbije, da, kada su njihove da su specijalne i bojne i policijske jedinice kidnapovale naše policajce, antiteroristička jedinica i kobra vojske, naša tri policajca u Leposaviću koji su bili tik u zatvorenu ilegalnu rutu za šverc, rekao je Kurti. Po svemu sudeći, šef kancelarije za vezu Republika Kosova u Beogradu Jetiš Jašari, početkom nedelje moći da poseti policajce. Verovatno će prema vestima koje imamo početkom sledeće nedelje moći da poseti ova tri policajca, a Kurti, oni su sami priznali da su oni zapravo bili na tom alternativnom prelazu, jer im je rečeno da ulaze neki navijači Zvezde, Partizana, neki Velja Nevolja, Miljković iz zatvora da osvoje Kosovo. Njima treba neki novi, teško je reći, možda pretjerano reći račak, ali treba im neki novi incident, neka nova tenzija kako bi eskalirao sukob na Kosovo. I to Kurti radi. Ja se uopšte ne sumnjam da će tih situacija biti u narednim danima. Da li će sa policajcima, da li će na neki drugi način. Znači, on je prva vest koja je izašla od njega, kidnapovali su naše policajce. Kada smo mi upali na teritoriju Kosova i Metohije, pa ne znam, kidnapovali neke policajce, pa ih izašli. Juan Kobri je rekao da, Đošić, da to nije tačno, ali ako bi predsjednik Vučić tražio da uđu, da bi oni ušli i da onda ne bi bilo nikakvih komentara Kurtijevih. A Kurti je u strahu da ne bude otet. Jer on, ovo šta se desilo, on je u paničnom strahu da će na ovakav način možda i on biti otet. U njegovoj paranoji svašta... Pa da bude ponovo u zatvoru kao što je bio ovde, pa onda kad su ga amnestirali oni koji su ga amnestirali i tako dalje. I evo, gledaj, šta da čini. On ima strah da će biti završiti u srpskom zatvoru. Ali i da će kobre upasti i oteti kuću. Ali suština je ta predsjednikova teza, dakle, kada nepravo postane pravo. I to je ono, kada velike sile i koje pišu ta pravna dokumenta, tumače ih i rade sa njima zapravo što hoće. Ta neka slova na papiru jednostavno ne znači ništa. I sve akcije koje idu njima u korist, one su amnestirane i one su prilagođene tako da njima odgovaraju. Niko ni za šta nije kažnjen. Niko ni za šta nije kažnjen i to ne govorimo sada trenutno o sadašnjoj situaciji, dakle govorimo unazad godinama i to je veliki problem. Dakle, vi nemate ni jedno obuzdavanje tog režima Aljbina Kurtija od strane međunarodne zajednice, odnosno onih koji su zapravo i stvorili tu takozvanu državu. Tako da, kada vi pustite to svoje čedo, kako je rekao predsjednik, jednostavno da radi šta hoće, onda dobijate ovakve eskalacije i dobijate nešto što u potencijalu može postati veoma opasno, ne samo po pitanju Balkana, nego po pitanju cele Evrope. Mislim da sukobi nikom nisu potrebni. I s naše strane su uvijek išle izjave zapravo mira. A taj mir donosi stabilnost. Ali to je trajalo i do dana današnjeg. Dakle, a opet dobijemo ovaj rezultat. Šta je ono što Srbija sada može i mora da uradi da bi ovo stalo? Dakle, pored toga da mi pozivamo na... Dobro, ali evo vidimo, opozicioni list kaže štetna retorika predsjednika Srbije o Kosovu, osiona politika Vučića svodi u ćor sokak, kaže, Vučić koristio izraze kriminalac, ti je tata Eulex nazvao lažovinima, ponavlja se sve sa još opasnijom. Ljudi na Kosovu razruše, uplašeni, izgubi iluziju da će Beograd da ih zaštiti. Vidimo da se kontinuirano zajedno sa demonstracijama, sa opozicionim medijima, televizijama, novinama, vodi jedna sinhronizowana kampanja protiv vlasti. Da vidimo predsjednika Vučića, imamo još jedan. Hajde da poslušamo šta je sve jedan deo, šta je između ostalog juče rekao predsjednik Vučić na konferenciji za medije, zapravo u obraćanju nacije. Dolazimo tu do suštinske njihove odluke zapadnih zemalja, koje mi moramo da budemo svesni. Oni dopuštaju
upucavanje Srba, maltretiranje i šikaniranje Srba. I sve je dozvoljeno Kurtiju. Sve i rukovode se politikom takozvanog svršenog čina. O tome ću da govorim kada budem govorio o odlukama i posljedicama. Šta god mi uradili, koliko god fini bili, kako god bili konstruktivni, šta god da su nas zamolili, uvek smo pronalazili rešenja, trudili se da popravljamo svoju poziciju. Raduje se naš narod i u Beogradu i u Novom Sadu i u Kragujevcu i u Nišu i svuda kada vidi da popravimo negde poziciju, kada vidi da se čuje naš glas, kada vidi da nismo samo mi krivi. I činimo sve. Suštinski, nikada nam neće pomoći. Nijako čega. Suštinski i strateški nikada. Zato što će vam uvek na kraju reći, pa ne možemo mi da zaustavljamo, to je suverena država Kosovo, ne možemo mi da zaustavljamo njihove akcije. Pa što ste tu ako ne možete zaustavljati njihove protivpravne akcije? Da vršite lažni monitoring? Da mi glumite budale tamo na administrativnoj liniji da govorite jao, izigramo Vinetua i žalosnu sovu, pa smo videli trag čizama u blatu i ne znam ni ja, videli tragove sendviča. Evo, ne izigravajte budale. Nikad nismo prelazili, nikada naši organi nisu prešli administrativnu liniju. Ako je budu prelazili, bit ćete obavešteni onako kako sam to rekao komandantu KFOR-a. I ako je budu prelazili, neće se vraćati. Nikada je nismo prešli. I to zna statistički KFOR i komandant KFOR-a, koji je korektan čovjek, težak čovjek, ali korektan čovjek. Sve se kod njih svodi na to da ne postoji povelja Ujedinjenih nacija kada je u pitanju Srbija, da ne postoji rezolucija Ujedinjenih nacija kada je u pitanju Srbija, na koje se tako grozničavo pozivaju kada je u pitanju Ukrajina i kada su u pitanju neki drugi slučajevi u svetu. I kao što vidite, ja sam sebe izložio lično svemu od trenutka kada ovakve stvari govorim, nemam nikakve snove, raspršili su ih u param parčadi da sam ih malo imao, više ih nemam. Dolazimo do zaključaka. Srbija će ovakva ili onakva morati da bude kriva. Jer i na tom PSC-u i na NAK-u je bilo bar četiri zemlje koje su tražile da se posebno vode računa o tome šta Srbija radi. To je bilo i pre ovih policajaca. I onda uvek morate da tražite krivicu u Srbiji. U čemu? Ne zna se. A zašto bi bilo važno? Da su srpski policajci ušli, ne bi izlazili i razumljiv je strah Kurtija da će biti ponovo u srpskom zatvoru. On, u njegovoj paranoji, ovo je opomena, ova tri policajca, i on misli da je on sledeći. Pa da ima pravde, on bi bio sledeći. Vidite, Kurtijeva politika sada je potpuno jasna. Znači, on ne želi nikakvo pomirenje, ne želi nikakvu konstruktivan razgovor, ne želi nikakve pregovore. On želi isključivo rat. Dobro, ali vidimo kako su završili i Tači, i Veselji, i razni koji su bili komandanti. On hoće da napravi praktično ratnu biografiju. Tako on je. Jedini nije imao ratnu biografiju. On pati za tim što nije bio, što je bio uhapšen. I tada on je sad spreman da izazove rat. Tako je. Sada je na zapadu da kaže i da pokaže delima šta je njihov interes ovde. Ako je njihov interes ovde da bude neki rat, pa onda nek nastave s ovom retorikom. Znači, mi moramo jasno da kažemo. Predsjednik Vučić upozorava, ovaj čovjek hoće rat. Tako je, pa to je evidentno, to više to svako vidi. Znači, zapelo je na zajednici srpskih opština. Srbi su izašli iz institucija kada niste isporučili zajednicu srpskih opština. Imali smo sramne izbore, manje od 4% ljudi izašli. Traže izbore, a nastavljaju da vladaju ovi lažni gradonačelnici. Tako je, vrše represiju. Pa šta misle, da će 95% stanovništva da prihvati javnost? U Beogradu kućni savjet ima veći legitimitet nego oni. Ali kao i do sada, mi svaki put govorimo o tome da smo duboko sigurni da ovo Kurti ne radi svoje glave i da se mi žalimo upravo onima koji njemu diktiraju šta on treba da radi. Možda i s njima da razgovaramo, ne s Kurtijem.
Meni kao srpskom patrioti je ova konferencija, konferencija Aleksandra Vučića jučerašnja, dakle, uliva jednu veliku nadu i, kako da kažem, veoma je ohrabrujuća iz razloga što se nekako... I ova najava, tačno, šta će se desiti na video? Tačno se postavi neki postulati. Tad se formira i taj pokret za odbranu Srbije, ta će Srbi na severu Kosova doneti neke dalekosežne odluke. Mi ne znamo detalje, ali... nagoveštava se. Znači, podukla se neke crte i neke crvene linije koje generalno svim rodoljubima u ovoj zemlji trebalo bi da nešto znače. Malo pre ste čitali ovaj dnevni list koji zapravo kaže... Oni se boje to. Da, oni se boje. I to je... Znate kako, kada čujete ovako nešto... Oni ne kriju da navijaju za Kurtija. I kada vi čujete ovakve izjave i kada ste upoznati sa situacijom na terenu, dakle, jednostavno, ta naslovna strana faktički vam ništa ni ne znači, ukoliko ste pravi srpski rodoljub. A što se tiče samoga Kurtija i njegovih daljih dela... Kosovski Srbi među Čekića i Nakovana na severu Kosova i Metohije dodatno zemljenje unose poruke predstavnika vlasti iz Beograda. Citira se Vučić, nema smisla razgovarati sa Kurtijem, ali evo, KFOR, NATO kaže, KFOR preduzima mere da osigura bezbedno okruženje za sve zajednice na Kosovu. Kurti kaže, kosovske vlasti čine sve da oslobode svoje policajce. I onda se citira Srbija protiv nasilja za normalnu zemlju u kojoj su svi bezbedni. Znači, zabranjena jedina ideja nasilje na Srbima na Kosovo. To niko od demonstranata ne pominje. Tako je. Tako je. I... Naravno, se njihova politika pokupi sa Kurtijom. Nasilje je Vučić, a ne Kurti. I oni hoće to da isteraju. Oni hoće da isteraju Vučića sa vlasti i ne biraju sredstva i zato su spremni... Šta mislite time dobiti tačno? Dakle, ako je ideja da ukoliko Vučić siđe sa vlasti, da će na Kosovu moći da rade šta god oni požele. Kako onda dolazimo do retorike da Vučić pomaže njima, to je pomaže svima da se izda Kosovo? Znači, interes demonstranata je da Vučić slome leđa na bilo kojoj temi. Iako je to tema od nacionalnog interesa Srbije. To smo videli i pre nekoliko meseci. Pa nije, šta se to i ne iznutra, svi protiv Vučića. Ali ako bi im Aleksandar Vučić i prepustio vlast, dakle, ajmo da pođemo od te teze. Prvo, to ne može, narod ga izabrao i on je preuzeo odgovornost. Ono, odgovara za Srbiju. Nije on neki avanturista kao ovi koji niko nigde nije nizašao. Hipotetički govorimo. Dakle, zamislite ovu opoziciju, kako bi se ona, recimo, dogovorila u nekoj lokalnoj samoupravi da upravlja vlast. Ne govorim o upravljanju vlasti na nivou čitave Republike Srbije. Što se tiče Kosova i Metohije, ono bi bilo u potpunosti stavljeno u ćošak i zaboravljeno i to bi rešavalo oni koji su rešavali... Bilčić otvoreno rekli, ma nas Kosovo ne interesuje. Pomognite nam da smenimo Vučića, mi ćemo vama oko Kosova. I to je jasno. Jasno stvar, jer pazite, onda bi se vodila i dalje ona politika koja je bila od 2000. do 2012. godine, a videli smo šta je sve to rezultiralo i do čega nas je zapravo i dovelo. Tako da, stabilnost ove države jeste glas naroda. Glas naroda jeste bio prošle godine i da mi sada ne govorimo ovde da su bili izbori, ne znam, pre 5, 6, 7 godina i tako dalje. I da već to traje, da je, da. 2.224.000 ljudi je dalo podršku. Ali onda kada je predsjednik rekao u redu, pristajem, u nezadovoljstvu je tako, hajmo na izbore, oni su rekli, vidiš šta on radi, on hoće ponovo da nam da izbore, da ponovo dođe na vlast. Ponižava na izbore. Ponižava na izbore. Ponovo da izgubimo na izbore. To je nešto što... Ne, ali tražimo da se preda. Oni hoće vlast bez izbora. Kaže, on tu namjerno radi. Zato traže sve te teme osjetljive, igraju se s emocijama građana i teme oko Kosova i teme oko Vrlo je jasno pitanje i logično pitanje. U redu, hajmo, dajte bolju opciju. Ko je bolje od Vučića i svi mi želimo da nam bude bolje. Evo, ja prva želim da se razumemo. Kandidujte neku politiku ako vas narod podrži. Mi ne možemo da garantujemo da će neko sljedeći biti bolji, ali onda menjamo i njega, pa i njega, pa i njega, dok ne dođe neko. E sad, šta se dešava sa Srbijom u razmeni tih predsjednika dok ne nađemo neku ko je dobar? Šta se dešava sa Srbijom? Tako funkcioniše demokratija, samo što morate imati narod koji će da glasa za to.
Znači, vi morate da kandidujete neku politiku na izborima, ne da kandidujete politiku mržnje, politiku a Vučića, ajde da smenimo Vučića pa će sve biti dobro. Nego morate da kandidujete neku politiku šta ćete vi da radite. Ali želim da vas pitam jednu važnu stvar. Pa da narod izađe da glasa za to pa ćete onda da vladate. U istraživanju dobrog predsjednika, po volji ne 60% kao što je sad Vučić, pošto se to ne računa. Ne, oni kažu da diktatori dobijaju 60%, a demokrati dobijaju 3%. A oni mogu da dobiju 3% i da uzmu. A to je ta njihova retorika, mi smo u pravu, ostalima je... Kao što su ovi predsjednici opština na severu Kosova, tako i oni da dođu s 3% sa 100 glasova. To je taj princip. Jer je to demokrati. Jer oni su elita, oni su pametniji, narod u Srbiji, narod ih ne razume, narod je zatucan, narod je zatucan, ispred mu je mozak, narod gleda samo, ne znam, Happy Pink i oni ne razumeju ništa. To što oni bolje žive, što osjećaju u svojim džepovima, to nije ništa. Treba oni da im objasne da u stvari ne žive bolje, nego su živjeli bolje pre 10 godina kada su bili na ulici, kad nisu imali posla. Mislim, to je smešno govoriti. Suština je zašto oni ne žele izbore. Dakle, oni kao grupacija tih opozicionara ne sumnjivo je da će imati 3%. Ali ukoliko se svaka stranka pojavi i taj prag od 3% na 5%, to je već onda ozbiljan problem. Onda će ja bojkotuju. Onda će da bojkotuju izbore, tako. I ponovo idemo ovdje, anarhije, nedemokratije. Akademik Teodorović je rekao, bojkotovati trajno ima da nam se preda vlast. Aha, misle će to... Tako, na taj način bi oni želili zapravo. To je jedini način na koji oni mogu da dođu na vlast. Ali onda se posebno nema. Narod ih neće birati više nikad. Zato što narod zna kako su... To nisu ljudi koji su neki novi. Dobro, ali oni neće izbore, jer je ovo jedinstvena prika da su oni ušli u parlament. Neće ući nikad više. Ima i toga. Tako je, isto tako, neće se oni tako lako odreći svih tih beneficija koje donosi i parlament i ta plata i finansiranje od strane države. Situacija, nažalost, iz godine u godinu je ista. Srbija pokušava da svim mogućim naporima i načinima dođe do dijaloga, da sporazumno kompromisno rešenje se nađe. S druge strane, imamo apsolutno nemogućnost, imamo zid i gore od toga, imamo napade. Pratimo situaciju u nadi da će jednoga dana biti bolje, jer kako stvari stoje, nije ovo nešto što može se rešiti preko noći, niti će se rešiti, tako da se vidimo uskoro ponovo kod nas ovdje, da vidimo šta se dešava umeđu vremenu. Hvala. Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy televizije.